Ima i treći, ali taj je najgori i taj je mnogo nevaspitan. I neka mala deca zapuše uši. Počinje isto. Umre sloba. Samo u vicu. Samo u vicu. I naravno ode u pakao i bilo mu krivo što je u pakao kad sretne Indiru Gandhi, kaže šta ćeš ti ovde? Kaže šta ćeš ti ovde Indira, pobogu? Kaže pa znaš šta, kaže tu sam. Pa kaže daj mi malo duše da se izvučem odavde da odem u raj. Kaže nemam dušu, sam ostavila svom narodu. Pa kaže daj mi malo srca da odem u raj, kaže nemam srce, sam ostavila svome narodu. Pa kaže šta možeš da mi daš, kaže mogu ti dam pičke. Kaže sloba ne vredi, ja sam ostavio kurac svom narodu. Hoćemo nešto prastaro. Hoćemo nešto prastaro. Nešto što je bilo kad se... Nešto 82. godište. Stvari ide ovako. Zašto tebe? Znam da znate, ide ovo. Zašto tebe? Da nosim na duši. Ne ima smisla da radujem s tobom. Dobra moja, idi s milim Bogom. Ja ne znam šta ću sam sa samim sobom. Prošao sam davno smakanje u parku, držane za ruke, ležam je na travi. Ne prodaj zvezde, ništa ne važe. Suši od toga, suši od toga, svi postavi. Ti valjam samo 2-3 dana u osjećanjima, užasno sam štetan.